Povenica Zadruga Lunađani ušla je u nedelju kasno uveče u Zadrugu 3 na veliko iznenađenje učesnika, ali i gledalaca. A sada se po tom pitanju oglasila i njena bivša suparnica, a takođe pobednica Zadruge, Kristina Jakockar. Tek sam danas videla to da je ušla, eto koliko mi je zanimljivo, a čini mi se da sam čitala negde da će ući, pa gledat ću je, prokomentarisala je Kija Lunin ulazak. Budući da se sada pogotovo nakon Luninog ulaska i tekako povela priča o tome da bi možda mogla i Kija ući u Zadrugu i začiniti reality, ona ipak kaže da se to neće dogoditi. Svi me pitaju da li i ja ulazim. Meni je malo novca to zašto je ona ušla da bih porušila sve što sam do sada izgradila. Ja nisam reality igrač, mene to ne zanima, ali znam da sam pametnija od svih njih zajedno i tek bi onda to bila gledanost. A ako me vidite unutra, znači da sam dobila jako puno para da se obezbedim za ceo život i posle kamera, rekla je Kija.